Ćao! Danas ću vam pokazati zamene za skupe proizvode, odnosno popularne dupe, tako reći, za sve proizvode koji puno koštaju. Naravno da ne mogu svi da ih sebi priušte. Ja sam pokušala za neke od onih koje imam da vam nađem jeftinije zamene, jer smatram da ukoliko može da se nađe proizvod koji vrši isti posao, dobrog kvaliteta, a manje košta, da to uvek treba da se iskoristi. Tako da ću krenuti, malo ću da vas približim da bolje vidite. Ovako, krenut ću od lica. Što se tiče pudera, ja sam našla dve podloge koje su meni jako slične. U pitanju su ova dva pudera. Ovaj prvi je Giorgio Armani Luminous Silk Foundation, moj je u broju 4. A drugi, odnosno njegova zamena, jeste L'Oreal Paris Perfect Match u nijansi 1.5.N Linen ili Lin, kako već piše jedno i drugo. Ova dva pudera su, ja ću vam sad pokazati, jako slična po teksturi. Oba su poprilično tečna. Evo ih. Ovaj gore je Armani, ovaj dole je L'Oreal. Ja ću sada da ih na obe strane razmažem, da vidite kako izgledaju na koži. S tim što, sad kad ih razmazujem, čak mi se čini da ovaj L'Oreal ima i malo veću pokrivnu moć, odnosno da je malo kompaktniji. Evo ih. Nadam se da možete da vidite. Možda je trunčicu tamniji ovaj Armanijev, ali kažem vam, što se tiče teksture, potpuno su isti, lepo se ponašaju na licu oba. Ovaj Armani daje neku prirodnu, onaj prirodan zdrav sjaj koji ja volim. Međutim, ovaj L'Oreal mi se takođe sviđa, nije toliko težak, za svaki dan ja ga koristim jako često. Sve cene, odnosno upoređivanje, stavljat ću vam u opisu videa po parovima, ovako kako sam vam pokazivala, da sad ne bih gubila vreme na to. Sledeća stvar koju sam našla jeste rumenilo. U pitanju su ova dva. MAC rumenilo u nijansi Gentle i P2 rumenilo Endless Love Trio Blush u nijansi 020 Greatest Wish, koja izgleda ovako. Sada ću da vam uradim swatch, da možete da vidite. Sam malo previše stavila. Ups. Evo ih. Tu su ta dva. Jako su slična. A razlika u ceni je ogromna. Naravno, dole ću vam sve napisati. Čak ovo P2 ima malo više šljokica i stvarno je jako postojana, ja ga jako, mnogo ga koristim, baš često. I stvarno sam zadovoljna, dugotrajno je, bukvalno ga ujutru stavim, do uveče mi stoji. Meni se iz nekog razloga dešava sa MAC rumenilima da mi jako brzo spadnu s lica, ne znam zbog čega, ali prosto sva druga mi duže traje od njihovih. Imam još jednu stvar što se tiče lica, u pitanju su korektori. Ja s jedne strane imam ovu MAC-ovu Pro Conceal and Correct paletu u nijansi Medium. Ovdje imate 6 korektora, odnosno 4 korektora i 2 kao boje za korekciju, žutu i naranđastu. Njihova odlična zamena, što sam videla da mnoge žene i stavljaju kao zamenu, odnosno koriste njih umesto MAC-ovih korektora. Ovo zapravo u paleti jesu ovi Studio Finish korektori, a zamene su ove Catrice kamuflaže. Ja sam vam pominjala ove korektore kao i tečne, međutim ovi su potpuno isti. Što se tiče ove
teksture, što se tiče pokrivnosti, bar meni, su se pokazali kao jako dobri. Stvarno sve pohvalim za njih. Nijanse možete naći zato što ima jako puno nijansi ovih mekovih korektora. Nažalost, Catrice korektora ima samo u 3 nijanse, ali evo ja sam uspela da nađem jednu potpuno istu. Evo su. Ova ovde je Catrice, ova ovde je MAC. Catrice je 0,25 Rosy Sand, a MAC je Mid Peach. Dakle, potpuno su iste, rade istu funkciju, vuku na narandžasto breskvasto, tako da će vam odlično pokriti plavilo po koži, bilo da su u pitanju modrice, plavi podočnjaci, vene ili šta god da je plave boje. Zatim prelazim na usne. Moj definitivno omiljeni dupe, odnosno zamena, jeste ovaj karmin. U pitanju je s jedne strane MAC-ov karmin u nijansi Diva, s druge strane Golden Rose karmin u nijansi 23. Oni su potpuno isti. Izgledaju ovako. Ja ću vam raditi sad swatch jednog i drugog, ali nećete moći da verujete koliko su jednaki. Potpuno dve identične boje. Ovo dole je MAC, ovo gore je Golden Rose. Ja mislim, proverit ću naravno da bih vam upisala u opisu videa, ali mislim da ovi karmini koštaju manje od 300 dinara sigurno. Mislim da su oko 200 i nešto. Dok MAC-ovi karmini koštaju 20 eura, znači razlika je ogromna. Pritom su jako dobro kvaliteta karmini, dugotrajni, postojani, mat i jako su lepo pigmentovani. Sledeća zamena što se tiče karmina jeste zamena za ovaj Givenchy ruž u nijansi 103. A zamena mu je P2 Long Lasting Matte Maxi Lipstick u nijansi 060 Forever Hazelnut. On izgleda ovako, a Givenchy ovako. Ovo je neka boja mesa, opet ću vam raditi swatch. Evo su. Ova dva, ovaj prvi je Givenchy, ovaj drugi je P2. I imam još jedan karmin, u pitanju je Yves Saint Laurent, ovaj tečni karmin. On se jako čudno ponaša na usnama, zato što kad ga nanesete odmah jako je vlažan, međutim kad se osuši bude onako kao marker, što se meni lično ne dopada baš, ali ok. Zamena koju sam mu našla jeste Kiko ruž u broju 601, s tim što je Yves Saint Laurent karmin sa šljokicama, a ovaj Kiko je ista boja, samo je mat. Ovaj Yves Saint Laurent kad se osuši bude još malo tamniji, tako da budu još više slični, ali uglavnom to je to. I to je to što se tiče karmina. Evo vidite, ostane ovako kao marker i jako se teško skida. Zatim prelazimo na senke. Prva stvar jeste ova Color Tattoo Maybelline senka u nijansi Pink Gold 65. Sada ćemo da uradimo swatch. Sa ovom Burnout senkom, ovom trećom iz Naked 3 palete. Evo su. Da možete uopšte da vidite razliku, jedna pored druge su. Ovo ovde je Maybelline, ova druga je Naked 3. To je to. Zatim sledeća senka jeste Kiko senka u broju 167. U pitanju je ova bela senka.
a ona je zamena za ovu senku iz Naked Basics palete koja se zove Venus. Samo da vam uredim swatch. S tim što ja imam ovdje sad ispod karmen koji ne mogu da skinem. Evo su ove dve. Ova gornja je ova ovdje je Naked, ova gornja je Kiko. Zatim prelazim na drugu paletu. U pitanju je, ja sam sigurna da iz svake palete možete za svaku boju naći zamenu, ako ne identičnu, barem jako sličnu. Međutim, ja nažalost nisam imala vremena da tražim baš iz jedne palete sve boje, da vam nađem zamene, ali se nadam da će vam i ovo poslužiti. Sljedeća zamena jeste također jedan od mojih omiljenih, pošto je bukvalno identična boja. U pitanju je Gwen Stefani Urban Decay paleta i boja 1987, to je ova zlatna, a njena zamena je Maybelline Color Show u nijansi 43 Gold Fever, koja izgleda ovako. Sada ćemo da uradimo swatch, da vidite koliko su iste. Evo ih. Ove dve, gornja je Urban Decay, ova donja je Maybelline. Zatim prelazim na sljedeću paletu, to je Too Faced Chocolate Bar. Prva boja za koju sam našla zamenu jeste ova ovdje Pink Champagne, koju ja imam trenutno na očima u sredini, ne znam da ćete moći da vidite. A zamena je Essence Effect Eyeshadow, ove su odlične senke, u nijansi 02 Brazil Sunset. Evo su ove dve. Ova ovdje je Too Faced, a ova pored je Essence. S tim što je Essence ova naravno dugotrajnija jer je kremasta. I još jednu zamenu za ove palete imam, a to je za ovaj Pink Champagne Highlighter. Zamena je Catrice Cosmetics Softly Touch Eyeshadow Limited Edition Networks C02 je nijansa, ona izgleda ovako. Sad ćemo uraditi swatch. Sad ću da krenem ovako po ruci, pošto se ovdje više ništa ne vidi. I ovo su dve skoro identične boje. Evo ih. Nadam se možete vidjeti ocije. Ova prva gore je Too Faced, ova druga je Catrice. Potpuno iste boje. Zatim, još jedna stvar koja... sad ću vam objasniti. Dakle, našla sam zamenu za ovaj The Balm Luminizer, a zamena mu je ovaj Pigment Artist Stroke od Kika u broju 02. One uopšte ne izgledaju isto na prvi pogled, međutim kada se stave na kožu deluju isto. Evo su ove dve, ova gornja je Kiko Pigment, ova donja je Merry Luminizer. Naravno, ovaj pigment možete koristiti i za oči, i za lice kao highlighter i kako god želite. Zatim imam još nekoliko stvari da vam kažem. Da, ostao mi je eyeliner. To su ova dva eyelinera. Ovaj prvi je onaj Sensai eyeliner koji ja stalno koristim i stalno ga hvalim. A zamena mu je Art Deco High Precision Liquid Liner. Međutim, ja sam ovdje kupila greškom u brown boji. Ali, uglavnom želim da vam pokažem
koliko su precizne ove četkice. Mana kod ovih eyelinera jeste što moraju s vremena na vreme da se zamene celi, zato što se ova četkica koja je od dlačica brzo istroši ili se prosto te dlačice iskrive tako da ne mogu više da budu toliko precizne. Ali u svakom slučaju je ovo odlična zamena, a vidjet ćete i razliku u ceni. I ostalo mi je još da vam pokažem četkice. Imam ove dve četkice koje su mi najveći favorit, odnosno najveća razlika je u ceni. U pitanju je 109 Lux Face Paint. Ovo je Zoeva. A ovo je Contour Pencil, odnosno četka za konturisanje od Ebelina. One su potpuno iste, isti oblik, iste debljine, rade isto posao. Također sam htjela da vam kažem, izvinjavam se pošto su mi prljavi beauty blenderi, ovo je originalni beauty blender, ovo je Real Techniques koji sam kupila 2 komada za 10 €, a beauty blender originalni mi je pukao posle pa jedno mjesec dana sigurno, ako ne i manje. Dakle, jednostavno se napravila rupica u njemu i krenuo je da se cepa. On jeste odličan, jako mekan i jako se lepo njime radi. Kad se pokvasi, duplo naraste, što olakšava utapkavanje pujdera po celom licu, jer to brže ide kada zahvata veću površinu lica. Međutim, ne sviđa mi se to što je pukao i naravno ne sviđa mi se cena kada mogu da nađem isto tako kvalitetan beauty blender za manje novca. Također želim da vam kažem iz ove iste kolekcije iz koje je ova Ebelinova četka za konturisanje, u toj kolekciji postoji i onaj crni beauty blender koji sam vam ja pokazivala u nekom od videa, mislim u favoritima da je bio, koji je odličan, mislim da košta oko 2 ili 3 €, stvarno je jako, jako mekan. Drugačiji je sunđer, sam je drugačija tekstura, odnosno struktura sunđera je drugačija nego kod pravih beauty blendera, nekako kao da je gušći, da ima manje ovih rupica u njemu i mnogo se lakše njime radi. Ono što također želim da vam kažem jeste da ne bacate novac na ove čistače za četkice, jer nema potrebe kupovati čistač marke MAC ili koje god skuplje marke, jedino koliko vam to nešto znači da vam na bočici piše MAC, ali oni svi rade istu funkciju. Ovaj Ebelin je odličan, košta je mislim 2 € ili 3, ali stvarno jako lepo čisti četkice, ima onako prijatan miris i ja sam jako zadovoljna, koristim ga već dugo. Kod nas možete naći onaj ljubičaste bočice, ja ne mogu da se setim kako se zove, ostavit ću vam naziv ispod u opisu videa. To je sve što sam ja našla od zamena za high-end proizvode i nadam se da vam je ovaj video bio koristan i da ćete nešto od ovoga iskoristiti i pazariti neku jeftiniju zamenu, zašto da ne. Ukoliko imate još neki predlog, odnosno neku dobru zamenu koju ste vi našli, pišite mi u komentarima i naravno ukoliko imate nekih drugih predloga, slobodno me obavestite. Vidimo se u narednom videu. Ćao!